sedmo odločanje o sedmici skupine občine Lebane. Ovo je pozvao da je prvi dvoj. Goran Jović. Ovdje. Sunčica Smiljković. Ovdje. Svetislav Pavlović. Ovdje. Boban Pejić. Da. Milica Stanković Jović. Ovdje. Dragan Pavlović. Ovdje. Jovan Jović. Ovdje. Nebojša Pejković. Ovdje. Olivera Pantović. Ovdje. Snežana Stanković. Ovdje. Darko Stanković. Ovdje. Igor Mitrović. Ovdje. Miloš Pešić. Ovdje. Suzana Stepanović. Bojan Pavlović. Dragana Gotić Vukadinović. Srđan Gavrilović. Ilinka Dodić. Batica Cvetković. Ljubiša Stevanović. Emilija Mihajlović. Miloš Pavlović. Zoran Ilić. Bratislav Paunović. Dejan Kostić. Ljiljana Cvetković. Ljiljana Pečenković. Novica Kocić. Goran Janjić. Slavoljub Živković. Radovan Cvetković. 21. Konstatujem da imamo kvorum, da se nema odobrenje predsjednik skupštine. Na osnovu člana 134. Poslovnika o utvrđivanju dnevnog reda, usvaja se zapisnik sa prethodne sednice. Materijal ste dobili zapisnik sa prethodne sednice. Da li ima primjedbe na zapisnik sa prethodne sednice? Ne, stavljam na glasanje usvajanje zapisnika sa prethodne sednice skupštine opštine. Ko je za? Ostane, protiv, nema uzdržanih, nema, tri odbornika nije glasalo. Većina glasala je svoje zapisnik sa prethodne sednice. Na osnovu člana 137 poslovnika od dnevnog reda Skupštine skupština odlučuje bez rasprave većinom glasova prisutnih odbornika. U materijalu ste dobili predlog dnevnog reda za osmu sednicu skupštine. Ko je za predloženi dnevni red, ko je za? 18 protiv, nema uzdržanih, nema, tri odbornika nije glasalo, većina glasova usvaja dnevni red za osmu sednicu skupštine opštine. Prva tačka, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova komisije za izradu godišnjih programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta. Odbor za propise upravo na svojoj sednici održanoj dana 26.2.2021. godine razmatra predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova komisije za izradu godišnjih programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, dao pozitivno mišljenje i predložio skupštini da prihvati predlog akta. Izvestilac je Tanja Bogdanović, načelnik opštinske uprave. Tanja, izvolite. Hvala predsjedniče. Dobro jutro svima. Ovako, po prvoj tačci dnevnog reda, u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, kao i statutom opštine Lebane, da bi se komisija kompletirala u petočlanom sastavu, moramo uraditi razrešenje, imenovanje i razrešenje postojećih članova. Prvo će biti razrešenje, a onda imenovanje. Tako da se razrešavaju članovi Nenad Bogdanović iz Lebana, zatim Igor Jović iz Lebana i Nenad Aleksić. A imenuju se članovi komisije za izradu godišnjeg programa zaštite u sledećem sastavu. Aleksandar Stanković za predsjednika, Nenad Bogdanović iz Lebana za člana, Bratislav Islamović za člana i Nenad Aleksić i Igor Jović iz Lebana za člana. Inače, godišnji program se, nakon izrade godišnjeg programa, daje se na usvajanje i po usvajanju primenjuje se njegov sistem rada i samog programa. Ako ima još nekih pitanja... Hvala, Tanja. Otvaram raspravu, da li se neko javi za reč? Ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje. Ko je za? 18 protiv? Nema, uzdržanih nema, tri odbornika nije glasalo, konstitutivna većina glasova u svojoj reči. Druga tačka, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova upravnog odbora dječje i vrtiće dječje rada Lebane. Odbor za propise upravo na svojoj sednici održane dana 26.2.2021. godine razmatraju predlog rešenja
o razrešenju i imenovanju člana upravnog odbora dečije prostitucije dečije rada Stojbane, dao pozitivno mišljenje da Odbor Skupštine prihvati predlog akta. Izvestio se dr. Goran Janić, šef poslaničke grupe dr. Goran Janić. Izvolite. Dobro jutro svima, poštovano predsjedništvo, poštovani predsjedniče, odbornici i mediji. Želim vam uspešan rad na današnjoj sednici Skupštine našeg grada. Na osnovu svega napred navedenog, kao predstavnik odborničke grupe, predlažemo da zbog ličnih razloga ostavku je dao Vlada Ilić, koji je bio naš predstavnik u Dečijem vrtiću u upravnom odboru ispred reda lokalne samouprave i imenuje za člana upravnog odbora Dečijeg vrtića Dragoslava. Ovde piše Milosavljević, ali njegovo prezime je Milošević. Ja bih molio da tu uđu zapisnik da se to izmeni, iz Lebana ulica Nikole Pašića 19. Znači, to je tehnička greška. Dragoslav Milošević. Hvala. Hvala, doktore. Čuli ste predlog. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje. Sve izmenom, znači, radi se Dragoslav Milošević iz Vlade Bolnice Nikola Pašića 19. Ko je za? 18 protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Tri odbornika? Nije glasao. Treća tačka je predlog rješenja o razrešenju i imenovanju članova školskog odbora gimnazije u Lebanu. Gimnazija u Lebanu dostavila je predlog Skupštini za razrešenje i imenovanje članova školskog odbora i obrazloženje navela da je savet roditelja gimnazije u Lebanu predložio Danila Stojkovića iz Lebana umjesto Vladice Vasića koji je neopravdano odsustvovao sa sednice školskog odbora. Odbor za propis i upravu na svojoj sednici održan dana 26.2.2021. godine razmatrao predlog rješenja o razrešenju i imenovanju članova školskog odbora gimnazije Lebanu, dao pozitivno mišljenje i predložio Skupštini prihvati predlog akta. Materijali ste dobili. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu, stavljam na glasanje. Ko je za? 18 protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Tri odbornika nije glasalo, konačno su većina glasalo da ne glasalo. Četvrta tačka. Razmatranje izvještaja anketnog odbora. Odbor za propis i upravu na svojoj sednici održane dana 26.2.2021. godine razmatrao izvještaj anketnog odbora, dao pozitivno mišljenje i predložio Skupštini za svoje izvještaje. U materijalu ste dobili izvještaj anketnog odbora, pozivam izvestioca Radovana Petrovića, predsednika anketnog odbora, da obrazloži. Hvala. Uvaženo predsedništvo, poštovani predsedniče opštine, poštovani predstavnici Vojske Srbije, poštovane kolege odbornici, mediji, građani opštine Lebane. Kao što znate, opština Lebane, odnosno Skupština opština je obrazovala anketni odbor u sastavu Radovan Cvetković kao predsednik, ja, Darko Stanković član i Novica Kocić član. Anketni odbor je imao za cilj da prikupi što potpunije informacije o trenutnoj situaciji u Dečijem vrtiću Dečija radost u Lebanu i anketni odbor je sproveo anonimnu anketu koja je učestvovalo 48 radnika ove ustanove od 53 zaposlenih. Anketni list je imao 4 pitanja, a to su: da li se ustanovi poštuje radno vreme, da li smatrate da su međuljudski odnosi u ustanovi narušeni, da li direktor ustanove vrši pritisak politički ili bilo koji drugi na zaposlene i da li ste zadovoljni radom ustanove. Takođe u ovoj anketi zaposleni su imali mogućnost da u ostalim napomenama navedu bilo koji problem sa kojim se suoče u Dečijem vrtiću Dečija radost u Lebanu. Rezultati ankete su sledeći. Na prvom pitanju, da li se ustanovi poštuje radno vreme, skoro polovina anketiranih radnika odgovorilo je da se ustanovi ne poštuje radno vreme, a komentari povodom ovog pitanja su sledeći. Ako se misli na radnike, vaspitače, onda da, a za direktora i pojedinca onda ne. Potpuno rasulo i raspad sistema. Selektivno se dozvoljava od strane direktora, pojedinci se tolerišu, dovoljna je članska karta SPS. Samo pojedinci poštuju. Direktor odlučuje ko koliko radi.
Radno vreme ne važi za sve upošljenike, neki poštuju, a neki ne. Radno vreme ustanove tipa od do se poštuje uz mnogo pojedinačnih kašnji. Na drugom pitanju, da li smatrate da su međuljudski odnosi u ustanovi narušeni, velika većina, dvotrećinska većina radnika odgovorila da su ustanovi narušeni međuljudski odnosi, a komentari povodom drugog pitanja su sledeći. Veoma su zaplašeni od ministra Ružića jer se ona sa njim sili. Sve zavisi od direktora. Starije radnike degradira, a mlađe partijske drugove forsira. Nikad gora situacija u ustanovi od kad radim nije bila. Postoji grupa ljudi koja je naklonjena direktoru i koja ona podržava. Nestala je kultura poslovnog ponašanja, počev od direktora pa do pomoćnog osoblja. Godinama unazad bez želje da se bilo šta uradi po pitanju toga, čak i direktor dopunjuje još više. Toliko loši da utiču na proces rada, ovo je ujedno apel za pomoć lokalne samouprave da se pomogne u razrešavanju aktuelne situacije. Na trećem pitanju, da li direktor ustanove vrši pritisak, politički ili bilo koji drugi na zaposlene, većina radnika je odgovorila da direktor vrši pritisak na zaposlene u ustanovi, a komentari povodom trećeg pitanja su sledeći. Pred svedocima, na hodniku, sastancima, radnim sobama, vređa zaposlene, preti lokalnim funkcionerima SPS-a, ministrom prosvete, pokazuje poruke od ministra, preti otkazom i promenom sistematizacije. Preti promenom sistematizacije, otpuštanjem, sve po naredbi lokalnih SPS funkcionera, posećivanje mitinga. Preti nam sa lokalnim političarima, ministrom, sistematizacijom sastava. I političkim i psihičkim do fizičkog nasilja još nije došlo. Ali samo tamo gde može na mlađim učiteljicama. Na četvrtom pitanju, da li ste zadovoljni radom ustanove, većina radnika je odgovorilo da nije zadovoljno radom direktora ustanove. A komentari povodom ovog pitanja su sledeći. Za nekog majka, za nekog maćeha. Postoji mnogo razloga. U kolektivu je rasulo, vlada anarhija i ustanova koja je dojuče bila ponos Lebana, danas je nažalost na stubu srama zbog direktora. Ustanova je potpuno uništena, potpuno samolašće. Ona definitivno ne zna gde se nalazi i šta radi. Podržava je šačica ljudi koja ima korist od nje, to je zaposlila je članove svoje partije koji su otvorili sijaset mostova i puteva. Prima radnike bez položenog psihotesta, pa tek onda raspisuje konkurs. Radnici koji ne rade i ne dolaze na posao isplaćuju im lični dohodak i putne troškove. Pod stavkom ostale napomene, jel može neko da... Pod stavkom ostale napomene, radnici ustanove su napisali sledeće. U ovoj ustanovi nikog niko ne interesuje. Nemaš kome da se obratiš. Ako nešto treba, samo dolaze da prime platu i čekaju da prođe mesec, mislim na direktora i njene saradnike. Radnici su morali da idu na miting, mimo svoje volje jer nisi smeo da odbiješ. Međuljudski odnosi su katastrofa, zapošljavanje na političkoj osnovi, pojedini radnici nisu dolazili na posao i primali su platu. Skloniti politiku i tračeve, a više rada, reda i odgovornosti, saradnja sa lokalnom samoupravom je potrebna u ovoj ustanovi. Kada shvate opštinari i upošljenici da je ova ustanova hram ovog rada i da se ovde vaspitava i čuva naša budućnost, bit će bolje. Vaspitač je degradiran. Nigde ne ide na seminare, već duži niz godina zloupotrebljava se službeno vozilo u privatne svrhe. Radnici se snimaju telefonom i prenose snimak nekome šta se događa u ustanovi. Preti se radnicima otkazom. Hvala Bogu pa smo dobili pravo glasa i to anonimno da se jednom vidi pravo stanje u našoj ustanovi da se čuje tamo gde treba. Lično sam doživela na svojoj koži pretnje od strane direktora sa takozvanim političarima. Pretnje otkazom i slično. Radno vreme u ustanovi se ne poštuje. Dolazi i odlazi ko kad poželi. Naša ustanova nije vaspitno obrazovna, već ustanova stranačke pripadnosti i deca se primaju stranački. Molba svim relevantnim organima koji mogu i hoće je da po hitnosti ustanovu koju treba da bude oličenje pravih vrednosti i ponos grada vrate ponovo na pravi kolosek. U vrtiću radim dosta dugo, preko 10 godina, ali sam jednom bila na seminaru, jer idu sve jedni isti. To jasno govori kolika je nepravda i kako neki moraju da ćuti i rade. A drugi idu gde žele. Dobijali smo pretnje, ucene, ponižavanja, klevete, omalovažavanja.
radnici nisu ravnopravni, međuljudski odnosi su narušeni, ovo nam je jedini način da iskažemo naše mišljenje i da se naš glas čuje gde treba. Očistite prvo vaše dvorište, pa gledajte u tuđe. Direktorku ne zanima šta se dešava u vrtiću, samo je zanima da službenim kolima ide do grada da se prošeta. Radnike koje se suprotstave, maltretira i zaplašuje. Ignoriše odluku upravnog odbora da je smenjena, hvali se da nju štiti drug Ružić jer je kadar SPS-a. Sram ga bilo. Postoji preporuka Agencije za borbu protiv korupcije da, za njenu smenu, zbog raznih malverzacija, a ona nije smenjena jer je kadar SPS-a. Državni revizor je takođe utvrdio razne nepravilnosti u radu direktora, a ona je i dalje direktor. Privilegije imaju pojedini radnici, pedagog, njena kuma, ćerka od kume i pojedini prijatelji koje je slala na stručno usavršavanje, a obavezi je sve radnike da šalje. U ustanovi ne postoji nikakav red, direktorku ništa ne zanima, od posla i svuda se hvali da ima zaštitu druga Ružića. Sramota dokle je došla naša vaspitno-obrazovna ustanova. U zadnjih nekoliko godina primljeno je 15 radnika bez odobrenja skupštine opštine i bez sistematizovanih radnih mesta. Sve je to direktorka uradila u dogovoru sa funkcionerima SPS-a, kako se osnovano sumnje. U dečijem vrtiću situacija nije normalna. Direktorku ne zanima ništa osim fotelje, cilj joj je da ostane kao direktor iako je razrešen od upravnog odbora, postavljeno je od strane SPS-a i u potpunosti sluša njihove naredbe. Za 9 godina primila je 15 radnika, iako za nijednog nije imala odobrenje opštine, niti vlade, jer je bila zabrana zapošljavanja. Državni revizor je ustanovio da su svi radnici bili primljeni bespravno i da treba da se vrate na određeno vreme i da se direktorka razreši dužnosti jer nije imala uslove za direktora. Podigla je oko 1 milion dinara gotovinski, niti je prijavila, niti polagala. Zato ne može da bude direktor. Takođe ima od Agencije za borbu protiv korupcije preporuku za razrešenje zbog nepotizma. Išla je gde je htela i radila je šta je htela. Samo za Beograd, 3-4 puta mesečno sa svojim saradnicima i za to su primali dnevnice po 3-4 hiljade dinara. Kobajagi su išli na seminar. Sve ovo radila je bez straha jer su štitili funkcioneri SPS-a, a posebno se hvalila sa Brankom Ružićem koji je dolazio u posetu vrtiću kao političar dok nije bio ministar. Zato su radnici zaplašeni jer se ona hvali da se svaki dan čuje sa drugom Brankom i da on nju nikad neće smeniti. Molimo predsednika opštine da se zauzme, da se razreši što pre ova situacija, da se pozove privredni kriminal i budžetska inspekcija i da se proveri gde su trošene pare, jer su pare stizale mnogo. Poražavajuće je da ovakva osoba bude na čelu vaspitno-obrazovne ustanove i da je već 4 meseca ismejava opštinsko rukovodstvo tvrdeći da ne mogu da je smene. Nju nije briga da li ćemo primiti platu i što nemamo 4 meseca putne troškove, za to okrivljuje predsednik opštine i očekujemo od predsednika Bogdanovića da se založi, ako treba i kod predsednika Vučića da se urazumi Branko Ružić i postupi po zakonu i razreši Nevena Zdravković. Ovo je izveštaj anketnog odbora. Sve ovo su izjave radnika, odnosno upošljenika dečijeg vrtića Dečija radost u Lebanu. Inače, moram da vas obavestim da me je direktor vrtića Nevena Zdravković mobilnim telefonom zvala i za to imam svedoke i pretila me da će da mi pusti krivičnu prijavu, da ja izmišljam neke neistine, da sam ja ovo pisao, da smo mi kao anketni odbor izmišljali, za sve ovo imamo dokaze. I ona je pokazala da pored što to vrši pritisak na nas, koji smo anketni odbor kao osnivači opštine došli da ispitamo situaciju u vrtiću, možemo da zamislimo kako vrši pritisak na zaposlene u toj ustanovi. Takođe, direktorka kaže da nismo kompetentni za rad, odnosno da ja nisam kao predsednik anketnog odbora, inače ja sam za mesec dana master vaspitač po struci, imam višu školu od nje, bio sam godinu dana pripravnik u tom vrtiću i dobro znam kakva je situacija i zato sam i predsednik ovog odbora da bi utvrdili pravu istinu u vrtiću. Veoma zanimljivo je to da pored toga što je većina glasala protiv, odnosno da direktorka ne radi dobro, da nisu zadovoljni radom direktora, oni koji su glasali za direktorku nijednu pohvalu nisu napisali.
Imamo samo kritike, nijednu pohvalu, što znači da su i to što su glasali za direktorku pod pritiskom izglasali. Direktorka na svom Facebook profilu upućuje javnost u to, meša roditelje u funkcionisanje u rad vrtića, što je totalno pogrešno. Roditelji su naravno zadovoljni radom vrtića i to gde im se deca obrazuju, jer su vaspitači dobri, a ne direktorka. I mi smo ovde da branimo interes vaspitača koji su u većini protiv te direktorke. Za sve ovo i za celu situaciju u vrtiću angažovali smo i finansijsku službu, konsultovali smo se sa njima, pa eto pozivam načelnika finansijske službe u Lebanu, Sašu Mladenovića, da on izađe i kaže nam nešto o finansijama u vrtiću, gde i kako teče novac i kako se troše sredstva u vrtiću. Hvala. Hvala, Sašo. Nastavljamo dalje. Mladenović, odbor za finansije, Sašo, izvolite. Hvala, predsjedniče. Dobar dan svima. Pa, mi smo iz službe već više puta, i to na samoj skupštini, pominjali o tom nenamenskom trošenju sredstava u vrtiću i to kako se namenska sredstva troše nenamenski. Pokušali smo više puta sa vrtićem da neke stvari dogovorimo i usaglasimo. U suštini, više puta smo dolazili na iste odgovore na koje je i anketni odbor sam naišao dole, da se poziva na političare, da neko nešto stoji iza svega toga. Međutim, slušajući Rašu, ja sam stvarno, ljudi, iznenađen se. Znajući Rašu i znajući anketni odbor, ovo je stvarno jedna sramota za ceo grad. Da li su ljudi zaplašeni ili je tolika bahatost pojedinaca u Lebanu da su jednu instituciju apsolutno privatizovali. Prvo, radići šta žele, zapošljavajući koga žele, ponašajući se kako god žele oni. Znači, bez odluke, poštovanja odluke Skupštine, bez poštovanja odluke drugih organa. Taj javaštuk je stvarno neverovatan, jer ovo je stvarno jedan izveštaj ljudi koji su visokoškolci, svi tamo, koji godinama poznaju šta se radi i šta se tamo dešava. Ako je stvarno to, da ta politika utiče sve, ja ne znam zašto uopšte SPS ne dođe na ovom sastanku, pa sad u ovolikoj priči i sam kaže nešto o svemu ovome šta se radi. Mislim, stvarno je jedan haos u Lebanu. Mi imamo jedan haos, u stvari, nekih ljudi koji su kao koalicija, koji su tu. Imamo svakodnevne neke kritike nekih ljudi koji sve ovo rade. Znači, ovo je van svake pameti šta se dešava. I to je jedna institucija, jedan vrtić, gde se deca od malih nogu vaspitavaju šta treba i kako treba. Mi smo u prošle godine opština prenela vrtiću 63.921.447 dinara. Od tih sredstava više puta su nenamenske sredstva trošene. U smislu da samim tim trošenjem oni automatski blokiraju rad opštine, jer unosom računa u CRF-u oni stopiraju poreze na zarade, stopiraju transfer od Republike. Više puta, znači maltene svakodnevno, kad su ti problemi, i čujem se sa direktorkom i sve, mislim, sve se svodi, neko je rekao. Daj da vidimo, ljudi, ko je taj rekao. I taj neko, ako je Branko gore, pa on je gore, mi smo ovde, šta mi imamo s njim? Ako se nešto ne poštuje, neka dođe ono ovde, neka kaže ljudima, neka kaže građanima šta se dešava. Sad čujem Raša kaže direktorka meša roditelje, pa to je pa totalno absurd, jer mi recimo imamo trenutno oko 500.000 nenaplaćenih obaveza roditelja za decu koju čuvaju vaspitači u vrtiću. Da li su to roditelji koji su privilegovani da ne plaćaju? Pa svi smo mi nečija deca, svako plaća za neko dete. Znači, ovih dana, počeo od imovine, kad smo ono radili vezano za sva ona sredstva koje se tamo troše, i svako se neko poziva da je nečije neko dete. Pa mi imamo situaciju da, recimo, u toj imovini je jedna osoba naplaćivala putne troškove iz Beograda, mesečno po 33-35 hiljada, i to ne svakog meseca, nego jednostavno kad nešto treba. Da li su sve institucije u Lebanu privatizovane? Da li vi kao odbornici smo nemoćni, i sama skupština, i rukovodstvo opštine, da bilo šta tu promeni? Bato, prosvetni si radnik, Punović, sramno je da se za bilo šta smeješ. Ne prozivam te, smeješ se, a pričam. Znači, saslušaj, veoma je ozbiljna tema. Ja očekujem da će se uključiti. Ja iznosim... Evo zašto. Zato što iznosimo neke stvari...
za koje treba da budeš u toku. Saša, molim se, dobit ćeš reč posle, Saša nastavi nešto bez prozivanja. Ne, ne, dugo godina smo tu. Nije van svake pameti. Treba da se saslušamo, zato što se ne slušamo, zato što hoćemo samo da kritikujemo. A nećemo nikada ništa preduzmemo, da stanemo i da preuzmemo neku odgovornost. Što dođemo samo da uzmemo dnevnice. Mi možemo mnogo toga da pričamo, bato. Ne samo, svim odbornicima kažem. Mi smo imali roditelje čija su deca petkom dovožena iz Beograd, a ponedeljkom vraćena za Beograd. Kao studenti. I to smo čutali svi. Znači, dajte jedan put da pogledamo ovo sa vrtićem. Nije samo problem kod vrtića. Problem je i kod drugih institucija koje se pozivaju na Beograd, pozivaju se na stranku. Znači, van svake pameti ovo. Što se tiče kontrole same, finansijska služba može da proprati određene zahteve, šta ide i kako ide, ali služba ne može da izvrši i svrsishodno trošenje sredstava, jer mi to ne možemo da uradimo kao služba. Pokušavali smo razumom više puta i dopisima smo se obraćali dole da se uskladimo šta, gde i kako ide. Došli smo u situaciju, došli smo do zida jednostavno i tu smo nemoćni. Skupština neka veoma ozbiljno shvati sve ovo i te odluke koje se budu donele. Neka se donesu i neka se sprovedu. Hvala, da li zapiske ćemo na kraju doneti, sada imamo još nešto rašno vezano za izvještaj, da otvaram raspravu. E, hvala. Otvaram raspravu. Da li se neko je od reč? Raspravu puno više. Dobar dan svima. On nema veze sa anketnim odborom niti sa tačkom, ali hoću da kažem, mislim da nema smisla da mene rukovodilac finansija proziva i da mene, da odbornika neku disciplinu u skupštini. To stvarno ni na šta ne liči. Znači, moja stvar, da li hoću da slušam, da li hoću da izađem, da li hoću da se okrenem. Pa ti si prosto nemoš te smeješ, brato, nije te sramota, smeješ, ja pričam o odbornom stvar. Saša, on, morite da znači skupštine, ja ću odborima, samo... Znaš šta liči? Znači, to, mislim, to je vaša stvar, što ste vi, ne znam, ispostavljeni. Vi ste 4 godine u koaliciji sa SPS-om i sad ste u koaliciji sa SPS-om. To je vaša brakorazvodna parnica i mi se tu ne mešamo. Znači, nas stave da je to vaša stvar, niti su oni došli, radite što će, ali da odbornik ga neku disciplinuje u skupštini. Znači, to ja mislim da je u Lebanu da sad prvi put se dešava, da neko govori ko treba, šta treba i kako treba se ponaša. Da li se ja nasmejao, da li sam napravio neki kez, okrenem se ili jasno je meni sve šta se dešava, niko nije ni lud, ni glup. Znači, svi smo stanovnici, Lebanu je malo mesto i prema tome mislim stvarno, eto, lično sam uvređen da mene neko odavde poziva ne znam, nije mi jasno da što. Hvala. Znači, samo zbog toga. Ja sam već intervenisao u toku izlaganja i opomenuo ovo izvestioca da štiti dostojanstvo Skupštine, ali isto tako ovaj, ponovit ću, ti traži zaštitu Skupštine, a nas nazivaju da smo brakorazvodne parnice sa SPS-om. Zato te molim da, ako tražite zaštitu Skupštine, se vi ponašate kao odbornici primereno. Šef odborničke grupe, magistar Ivan Jović. Dobar dan svima, poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici. Niko nije rekao ovde nešto što ne treba da kaže. I nismo mi, uopšte, ja nisam uopšte to primetio da je to bila uvreda i načelnika finansija malo pre kad se obratio. Mislim da je to nevaspitano prvo ponašanje. To je najblaža reč što mogu da kažem. Ovo nije prvi put da pominjemo nekoga, kada neko priča ovde, red i kultura i vaspitanje, da se čekamo da izjasni i da kaže ono što ima. Izvolite za govornicom i recite ono što imate. I ne dozvoljavamo uopšte, predsedniče, ovakve reči. Brakorazvodnu parnicu i takve reči koje napominje malo pre odbornik koji je bio pre mene ovde, koji je izlagao. Očekujem disciplinovano ponašanje i vaše i opozicije onako kako se ponašamo i mi. I da poštujemo Skupštinu i ne znam ja to šta smo mi to uradili ovde, do sada to nije tako urađeno
da je to napravljen neki problem ovde. Šta smo mi to uradili? Sem što iznosimo činjenice. I ne možeš ti da kažeš ovde, možemo mi da radimo šta hoćemo, ja sam odbornik, mogu da se okrećem, da se smejem, mogu da radim, mogu da izađem kad hoću, možeš. Ali neka čuje javnost, evo mediji su ovde, neka čuje javnost. Pokupite dnevnice i izađite napolje. Neka čuje javnost. Ili sedimo svi do kraja ovde i glasamo, ili ne glasamo, ili smo uzdržani, ili ćutimo celo vreme. Da se povedim kroz zapisnike tačno da vidim koliko puta su glasali za, protiv, pojedinci. Ili ih uopšte nema, ne postoje. Ovde su vazu koliko ja vidim. Slažem se. Ne slažete se sa nekom odlukom koju smo doneli? Ok, protiv smo. Uzdržani smo, ne želimo da glasamo. Ali ne mogu da shvatim da neko uopšte ne prisustuje, nema ga ovde. Fizički je samo prisutan. I nemate pravo na to. Niti da se podsmevate nikome, neću dozvoliti da se podsmevate nikome ovde, bar dok sam ja šef odborničke grupe, da se podsmevate nikome. Sa uvažavanjem svakog odbornika, i opozicije i pozicije. Poštovanje svakoga, prvo kao ličnosti, a onda kao odbornika. I to očekujem od svih. Očekujem i odbornika Srpske napredne stranke i mislim da do sada nikoga nismo ni vređali, ni omalažavali, niti smo se smejali nekome kad izađe za govornicu. Ovo su vrlo ozbiljne stvari. Razrešavamo Gordijev čvor ovde. Prvo sa imovinom, a sada i sa dečijim vrtićem. I to je nešto gde su olivala sredstva. Uključite se. Neka javno zna šta se radilo i šta se radi. I šta mi radimo sada. I očekujem i od medija. I nadam se to tako biti, da se u javnost prezentira ono upravo onako kako jeste. Anketni odbor je urađen profesionalno i ja želim da pohvalim Radovana, koji nije član Srpske napredne stranke. Ako se vezujemo za Srpsku naprednu stranku. I podržavam ono što su uradili i podržavam izveštaj anketnog odbora i očekujem da se dopis anketnog odbora uputi upravo na relevantne institucije gde treba. I tu očekujem vašu podršku. Ako ćemo zajednički da gradimo Lebane, ako ćemo zajednički da pravimo nešto bolje, izvolite, uključite se. Vrata su otvorena i za vas. I niko vas ne omalovažava, ne potcenjuje, ali nemojte ni vi nas da potcenjujete ovde na taj način što ćete napuštati sednice, što ćete smejati ovde izlaganjima i što ćete okretati leđa. Hvala lepo. Hvala što je podnoći druge. Da li se još neko javlja za reč? Što je podnoći druge da pregovanja i su da ima. Ja bih pozdravio i pohvalio rad anketnog odbora i pozdravio i podržao pre svega upošljenike predškolske ustanove Dečiji vrtić, odnosno Dečija radost u Lebanu, što su imali hrabrosti da izraze ono što su osjećali i što su godinama bili pod tim pritiskom koji je onakav kakav ste čuli u izveštaju anketnog odbora. Šef financija je lepo izneo i više puta upozoravao na te nepravilnosti koje su se događale i mislim da je sada šansa da se postupi zakonski onako kako treba i predložio bih da predsednik Skupštine, odnosno da anketni odbor, da jedan zaključak i da da predlog mera koje bi trebalo da se preduzmu u razrešenju, kako kaže magister Jović Goran, ovog Gordijevog čvora, u razrešenju tog problema. Nije samo taj problem. Sa tim razrešenjem razrešit ćemo još mnoge stvari, ne samo Dečiji vrtić. Hvala. Hvala, doktore. Predsednik opštine, Ivan Bogdanović, predsednik opštine. Hvala, predsedniče, poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, poštovani mediji. Želim dobro jutro svima. Da se uključim i vezano za tačku dnevnog reda u kojoj je trenutna diskusija, to je Dečiji vrtić u Lebanu. Kao što znate, na prethodnoj sednici Skupštine je na osnovu zahteva prema upravnom odboru od upošljenika Dečijeg vrtića došlo, mislim, do zahteva za formiranje anketnog odbora i preispitivanje pritiska direktora i generalno rada same ustanove. Ono što mi kao opština, ja kao naredbodavac budžeta, što je i predstavnik Saša Lenović, finansijer, rukovodac finansija, rekao da probleme koje imamo i sa kojima se susrećemo u prethodnom periodu i koje smo pokušavali da na ljudski način rešimo, naravno uz dogovor, jer svako ko radi
može i da pogreši, ali generalno je očigledno da ovde nije dolazilo do grešaka, nego možda i do neke namere. Na osnovu toga i na osnovu izveštaja i toga što ćemo da u narednom periodu preduzmemo na osnovu izveštaja anketnog odbora, na osnovu predloga rukovodioca i pretpostavljam zaključka koji ćemo da donesemo, vidjet ćemo, doprećemo, a nadam se da ćemo sve te stvari i nepravilnosti da ispravimo i da vidimo ko je tu bio u pravu, ko nije i ko je radio u skladu sa zakonom, a ko nije. Ono što je vrlo bitno je da opština Lebane u prethodne 3 godine iz samog dečijeg vrtića investirala dosta sredstava. Od izgradnje dečijeg vrtića sredstva nisu ulagana, kao što znate, dogradnja dečijeg vrtića koja je realizovana pre 2 godine, a zahvaljujući neodgovornosti rukovodstva dečijeg vrtića, upotrebna dozvola za taj deo objekta još uvek nema i ne postoji. Što se tiče tih tehničkih detalja, tehničkog dela, mi smo već pri kraju i očekujem da u narednih mesec dana bude završena i upotrebna dozvola, pošto i te detalje i sitnice koje treba sama ustanova da uradi nije bila zainteresovana, nego je to preuzela lokalna samouprava i preduzeće koje su nadležna da to sprovedu uz pomoć, naravno, radnika dečijeg vrtića koji nisu bili zainteresovani u toj službi. Ono što je takođe bitno je da je, pored dogradnje koje je u vrednosti od 24 miliona sa PDV-om i rekonstrukcije postojećeg dela vrtića koja se privodi kraju, to je projekat prekogranične saradnje sa partnerom iz Bugarske, sa opštinom Ćustendil, gde je opština Lebane dobila 147.000 eura po projektu. To je projekat koji se predfinansira, znači gde opština Lebane finansira sredstva iz budžeta, a nakon pravdanja sredstava, sredstva i dobija povratno od Evropske unije. Taj deo se završava, takođe i parterno uređenje park koji je trenutno završen, ali generalno još uvek nije u funkciji zbog dobijanja takođe upotrebne dozvole i kontrole jugoinspekta koji je u obavezi po zakonu od pre 2 godine koji je na snazi. Tako da u dečijem vrtiću u Lebanu je uloženo negde oko 40 miliona dinara za prethodne 2,5 godine. To je zalaganje lokalnog rukovodstva, same opštine znači, a ne dečijeg vrtića i uprave dečijeg vrtića. Ono što želim da pohvalim, to je rad svih vaspitača, svih upošljenika dečijeg vrtića u Lebanu, jer oni na svoj posao rade profesionalno i oni su imali problem i zahtevali formiranje anketnog odbora, kao što sam i rekao, i preispitivanje pritisaka koje imaju od strane direktorke. Velika pohvala za sve upošljenike, kao što je Raša rekao, to je hram, znači odakle deca kreću, znači to je početak obrazovanja i vaspitanja dece pored porodice koja je stup, takođe i dečijeg vrtića i tih vaspitača koji rade sa decom. Znači, pohvala za sve upošljenike, a što se tiče rukovodstva i direktorke, to ćemo da vidimo i da to isteramo do kraja. Za sve nepravilnosti svako treba da odgovara. Hvala već na to. Predsedniče, da li se još neko javio za reč? Ne, zaključujem raspravu i pozivam predsednika anketnog odbora da izloži predlog za hvala. Pre svega samo da kažem, pošto u jednom izveštaju je imalo, jedan vaspitač je napisao, prvo pogledajte svoje dvorište pa tuđe. Tako je postupio i opozicioni odbornik. Kao, radite vi šta hoćete, to je vaše, a vrti strada. Ne možemo tako da gledamo, treba svi da se ujedinimo da rešimo problem. Jer u tom vrtiću je budućnost naša, tu su naša deca i bez obzira što su sa nama prisutni i odbornici iz opozicije, smatram da treba da daju predlog kako da rešimo problem, a ne da se ograde da mi lomimo glavu. Svi zajedno treba da rešavamo ovaj problem. U skladu sa odlukom o obrazovanju anketnog odbora Skupštine opštine Lebane i sačinjenog izveštaja o nađenom stanju u dečijem vrtiću Dečija radost u Lebanu, kao i nakon sagledavanja svih relevantnih činjenica vezanih za aktuelne događaje u Dečijem vrtiću Dečija radost u Lebanu, anketni odbor u sastavu Radovan Cvetković, Novica Kocić i Darko Stanković predlaže Skupštini opštine sledeće mere. Da se uputi zahtev nadležnim službama za vanrednu revizijsku kontrolu i da se u cilju normalizacije funkcionisanja Dečijeg vrtića Dečija radost u Lebanu Skupština opštine Lebane obrati školskoj upravi u Leskovcu, ministru prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i predsedniku Vlade Republike Srbije sa predlogom za razrešenje direktora Dečijeg vrtića Dečija radost u Lebanu. Hvala. Radovane, čuli ste predlog zaključka anketnog odbora.
i u tom cilju ja stavljam na glasanje ko je za da se usvoji izvještaj anketnog odbora sa predlogom mera, ko je za? 18 protiv, nema uzdržanih, nema tri odbornika, nije glasalo, sa većinom od 18, koji smo izvještaj anketnog odbora i zaključke ćemo potvrditi nadležnim institucijama. U skladu sa članom 207 poslovnika sednica Skupštine može biti u cjelini ili delimično zatvorena za javnost iz razloga bezbednosti i odbrane zemlje i drugim slučajima predviđenim zakonom. Obrazloženi predlog za isključenje javnosti može dati predsednik Skupštine, opštinsko veće ili najmanje jedna trećina odbornika i o njemu se glasa bez pretresa. Odluka o isključenju javnosti je doneta ako se za nju izjasnila većina od ukupnog broja odbornika. Sednici Skupštine koja je zatvorena za javnost mogu prisutiti samo odbornici, predsednik opštine i stručna lica koja pomažu u radu sednice Skupštine. Predsednik Skupštine je dužan da lica iz stava 4 ovog člana upozori na obavezu da čuva kao tajno ono što saznaju tokom sednice koja je zatvorena za javnost. Skupština može odlučiti da objavi kratak izvještaj o radu sa sednice koja nije javna. Čuli ste